Ljudi, stiže paket koji čekam, samo da ponesem možda za poštu jednu 200-300 dinara. Stiže paket koji, o kome ono, aj neću da kažem sanjam, nego koji, stvar koja mi treba već jedno pola godine, ali ni jedan naš sponsor nije hteo da mi pošalje, tako da sam morao da cimam neke ljudi iz Turske, ovo ono, ali hvala Bogu, stiže, snašao sam se, tako da eto. Mnogi bi rekli zašto nisi hteo da kupiš ti to od svojih para, jednostavno zato što znam da mogu da dobijem od nekog sponzora. Eto, ljudi, slomljen sam malo, ne vezi, idemo brati, paket stiže tu i tu. Ajmo napolje, ajde napolje, ajde napolje. Št. Kralje. Kralje. Na brisko. To je to, krećemo u grad da kupujemo crvene stvari. Znači samo crvene, jedemo samo crveno 24 sata. Eto, može neko čak i provaliti šta je otprilike. Znači, evo je ta stvar. Gdje je? Ovih dana zakozavamo šišanje. Kralj, boss. Veliki pozdrav svima ljudi, ja sam Simi. Dobrodošli ljudi u novi videoklip. Ljudi, danas ponovo snimam vlog, ali ovog puta na potpuno drugačiji način, to jest uvodim, kao što ste videli, 24 sata jedem samo crvene stvari. Znači ljudi, nadam se pre svega da ćete uživati u ovome klipu, nadam se pre svega da ćete ga podržati, zato što eto, ako bude na ovom klipu, ne znam, otprilike nekih 10.000 lajkova, ja ću jednom nedeljno snimati tipa 24 sata jedem samo žutu hranu, naravno kao što vidite danas crvenu, pa sam kao obukao crveni duks radi fore, onda ćemo tipa 24 sata jedem samo zelenu hranu, to će jako biti zeznuto zato što ću bukvalno samo jesti zdravo, zdravo, mislim one trave i to, ne znam ja, španaće. Naime, znači ovaj 24 sata jedem crvenu, žutu, blavu hranu vamo tamo, mi je predložila drugarica iz Slovenije, pazite, Simi ima drugaricu iz Slovenije, predložila mi je kao, ej Simi, ti si baš, baš dobar vloger, vamo tamo, naravno najče na Balkanu, to se zna, i rekla mi u fazonu kao, pa ajde snimaj 24 sata kako jedeš neku boju hrane. Tako da ljudi, danas ćemo samo, to jest ja ću danas samo da jedem 24 sata crvenu hranu, znači već imam u planu šta bi mogao da spremam, tipa ujutru ću, to sad je oko 11 ujutru, tipa čorbu ću spremati crvenu, pa ćemo jesti možda neke kobasice, ovo ono, vidjet ćemo, nešto ćemo peći. Naravno, jako je dobra stvar jer idemo u shopping centar gdje imate sve, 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 i onda ću ja naravno snimati sa kamerom i onda ću naravno vidjeti crvene stvari, znači ja snimam i vidim, znači imam oko da vidim crvene stvari, tako da danas ćemo da vidimo da li ću uspjeti i pre svega da li imaju zanimljive hrane koje su crvene, to je otprilike, kažem još jedno, kobasice, čorbe, ovo ono, tako da ljudi, pre svega, ako možete ostaviti na ovaj klip jak like, znači nemate pojma koliko bi volio ovaj serijal da uspe, onda tipa 24 sata jedemo, ne znam, samo nebitno, znači nešto se opredelim samo za jednu stvar, onda ćemo preživljavati za 100 dinara na dan, baš će onako ljudi biti full, zato što imam full ideja, samo sekund, ja sam profesionalni vloger, ja moram da znam ovo da podešavam, to neki kažu, eto ka, znam, vidite, znam. Tako da ljudi, krećemo sad u Mercator, mislim nije to nikakva reklama, to je taj Kofazon, Maxi, Ideja i te stvari, samo što bukvalno je ogroman, ima sve i svašta, tako da bit će jako zanimljivo. Znači idem sad do grada to da odredim, moram otići do grada da uplatim autoškolu, ostalo mi još 10 časova vožnje, tako da eto ljudi, krećemo, znači crvene stvari 24 sata. Opa, Bog me vidio. Pijem mi or, bravo bre. Ja ga pije i naravno tu je rep da se mrda, on mora da mrda rep dok pije vodu. Dobro, inače ovog puta mu nije upala, nije mu upalo uvo. Ja ga pije, bravo meni. Bravo. Pije ko baba od 20 godina. Ja sam ljudi to odvalio iz prdje, svi se smeju. Tako da, krećemo u vlogging. Ne, ostani tu. Ti ostaješ u hodniku, zato što ne možeš ideš sa mnom, idem do grada, brate. To je to, Benar. Ovdje on spava, to mu je full. Vidimo se kasnije, bro.
pogledajte ljudi, znači ovdje bukvalno sve, sve sašta ima, prevelike tržni centar, mislim nije ovo tržni centar, nego kako se zove, samo autofokus, ono, market, ogroman, tako da ljudi, evo ga uzimamo u Benny ove dve stvari, ovo najviše voli. Znači evo me ljudi, stigao sam u Mercator, malo je zeznuto snimati zašto ima i dosta ljudi ovo ono, mnogi tako gledaju ovo ono, ali nema veze, znači nije problem, sve za klip, obavezno ostavite like. Znači ljudi, idemo sada da tražimo crvene stvari, sad sam za početak uzio samo Benny-u tu neke sezancije, tako da idem sad tražiti i kupovati crvene stvari za mene, znači šta ću danas jesti sve, tako da ono, to je to, ajmo, krećemo. E sad ljudi, ovako što se tiče keksa i to, mislim to ću kasnije naravno jesti, prvo ću morat sebi nešto spremiti opasno. Što se tiče crvene hrane, mislim da bi bilo ovo dobro. Medijeno srce, ja to iskreno ne volim nikako, ali možda bi mogao da uzim jer nisam dugo jeo. Ono, to je crveno, znači 100%. Mislim, čokoladno crveno, vidite, znači od višnje sam uzio, tako da generalno je crveno. Idemo dalje sad, idemo dalje da tražim neke druge stvari. Šta bi mogli? Da, mogli bi neke čipsove, ovo ono. Inače, čipsovi su naravno žuti. Mislim, ja su crvene kese, ali samo sekunda. Tako da moramo naći neki onako pikantan. To se tiče ljudi bombona, mogao bi naravno neke bombone da uzem. Uzet ću ove Haribo, iako su više na rozu, ali generalno crvena je po meni ono dominantna. Uzet ćemo ljudi bombone od jagode. To znači obožavam, tako da, eto da, to je druga stvar. Ok ljudi, sad smo tu kod ovih stvari u zamrzivaču. Tu je naravno grašak, pomfrit. Naprimjer, pomfrit bi bio dobar za žute stvari kad budemo snimali. Tu je Simi, samo malo sebe da snimi. Evo da ljudi, tu sam, malo mi je glupo snimati ono kao što dosta ljudi me gleda, ali nema veze. Tu su torte, vamo su neke još sezancije, pite. To ljudi baš zeznuto snimati, to sam snimati nego kako se zove kupiti, zašto nema ništa crveno, tako da ne sad ništa. Gledaj me, brate, radi mnogo, nema veze. E, mogo bi ovo, brate, ali preskup. Preskupo, 20 dinara da nam, ovo nema šanse, idemo dalje. Evo ga ljudi, sad malo zanimljiviji deo, sokovi, znači ovo će biti veoma lako. Zato što ću prvo uzeti naravno Bravo od jagode, najlepši sok. Mislim, jedan od lepših, nije sad nešto najlepši. Tako da to stavljamo, za sad ovo je Benny-ovo, znači to nije ništa. Ne, od višnje, ili od jagode još jedan. Uzet ću ljudi od višnje, uzet ću od višnje. Evo ga, znači drugi sok uzimamo od višnje, crveni. Tako da, mislim možda je malo ljubičast, otko znam, ali crveno, crveno. To je to. Sad nam treba nešto konkretno da jedem, brate. Nešto baš da se najdem. To bi treba naći vamo, među kobasicama. Sad ćemo ljudi da vidimo. Znači, mnogo crvenih stvari, mnogo crvenih stvari. Prva je naravno kulen, tako da ću uzeti kulen, bilo koji nema veze. Evo ga, kulen, crvene, nemoj neko da mi kaže da je ovo narandžasto. Moram nešto da jedem, evo. Da vidimo dalje, da li imaš nešto, crvene boje. Neka, ne znam, pančeta. Ovo obožavam, ovo obožavam ljudi. Ovo je nešto najjače. Traži crveno meso, mi će ti preporučiti šta ima i onda ispečeš isto. Znaš šta, kobasica, to ti je varljivo. Može da bude crvena samo zbog toga što je zaljećena s paprikom. Da, da, upravo. Nije crveno meso. Da, upravo. Najbolje ti da odeš na Elt tu dole i pitaj njih, oni će ti reći. Pa ti kupiš koliko ti treba. Da, hvala puno. Hvala puno. Znači ljudi, uzet ćemo crveno meso, upravo je žena, znači šta će mi kobasica dati. Uzimamo mu crveno meso jer jedemo crvene stvari, eno gleda me žena, reću da snijem za mame. Dobre, ne, treba mi crveno meso neko. I sad me zanima koliko to treba za mene i kako se to peče. I se misli, peče se normalno i samo začini. Ma crveno, samo da je crvene boje. Pošto ja jedem danas samo crvenu hranu, ja sam vegetarijanac. I onda treba, kako se zove, crveno meso neko da uzim. I to je to. Ili teletin. To je samo da snimam, moram za mamu da... Uff, ne znam. Ali ko je lepše po vama? Pošto ja ne jedem to. Može onda to. Da. Jel ja to moram da udaram? Moram da udaram ono, kako se zove, da meljam. Da meljaš? Da. Da bez kosti. Nemojte bi se kostio nikako. Koliko treba, ne znam. Možda nekih 250 grama. Može, super. Jel to moram da samo stavim u tiganje iza? Da. Još te možeš jedino, evo, to ćeš još biti dobro. Neka, to je to. Koliko to para? Mnogo skupa. Pa, teletina, ali vidi, teletina je prava klasa mesa. Da. Vidite, možeš. A, da. Nema mesa, možeš. Da je to. Hvala puno. Sviđenja.
Evo ga ljubi, znači uzeli smo, prvi put jedem to meso, mislim jao sam ja junetinu kao junetinu, ali prvi put je onako sam pečem, ovo ono i rekla je žena da ne mora to puno da se peče, vamo tamo da je baš ono ukusno meso, dobro, samo da podesimo, Nedi me je učio da moram da znam osvjetljenje kako da stavim. Tako da ljudi, uzeo sam to meso, iskreno, dobra ideja što sam uzeo baš ono crveno meso, to jako, tako da ono, ja da čekam da to spržimo. Inače, sad bi trebao da uzem malo voća, povrća i trebao bi da uzem ljudi čorbu, to jest sos, da skuvamo čorbu, neku crvenu i to bit će zanimljivo. Tako da sad ćemo da vidimo još neke zanimljive stvari, znači tu se nalazim i dalje u Mercatoru. Inače ljudi, nemojte mi zamjeriti ako ovaj video malo duži, iskreno hoću da ga učinim što onako zanimljivim, boljim. Znači, evo ga Tomatello, ćemo uzeti i on je, ne znam, oko nekih 69 dinara, tako da to je to. Idemo dalje da vidimo šta ima. To će nam trebati za čorbu. To je to. Evo, crvena paprika, leva, ljuta. Ljudi, treba će nam, ja mislim, i kečap malo, ovo ono, čisto uz meso, razumete? Jer ne smijem jesti ni hleb, tako da ono, samo meso. Treba ćemo malo kečap, ovo ono, vidjet će. Biće zanimljivo, bit će malo teško istino. Dobro, vamo su tunjevine, ovo ono, bit će dobro jesti naranđastu hranu. Naranđaste hrane imam, brate, mnogo. Tako da ljudi, i ništa, eto, sad idem da uzem voće, povrće, uzem kečap još i ja mislim da je to to. Jabuke. $140 dvije jabuke. Nemoj sada i ovo 100 dinara. 28, dobro. 28 dinara, crvena paprika jedna. Dobro. Izvinite, radite vi ovdje? Ne. E, jebi. A šta treba? Treba mi crveni čips da nađem, nešto jedem ceo dan crvene stvari. Je li ovo crveno? Koje je pitanje? Pa paprika. Ja. A koji čips treba? Ma bilo koji, samo da je crvene boje. Pa ta jedina. Ja. Nema nijedan drugi, a? Ne. I ovaj dole. Doritos, neću njih, oni su fake. E, hvala ti puno. Giba tu. Bar kod. Brate, sam pucam. Gdje je paradajz? Da li me radi da se kase narazne? Ovo je odmah razvrla 3 minuta. A izvim, što ti snimaš? Moram da pokažem mami. Nemoj me zove. Snimam mami da pokažem kako je. Ništa je loše, ne radi. Ne radi nam ništa loše. Ne smije, a? Evo, sekund, još minut. Što on ići? Ništa je loše, ne radim. Uzeo sam za 2000. Evo, gasim. Vraćam se kući, znači idem sad, upadam u taksi ili bus, vidjet ću, pa sam kuće za neki pola sata i onda krećemo da spremamo prvo meso pa čorbu. To je to, uživajte. Nešto malo ljudi grmi, baš je loše vrijeme, kontam da će sad i kiša krenuti, ali dobro. Ja jedan kuće da spremam da jedem, znači ljudi ništa, nisam jeo cijel dan. Dobro, sad je već oko 12:01, tako da spremamo odmah meso, crveno. Gdje će meni? Gdje će ti? Šta si radio? 3 sata sam, hm? Šta si radio, Benara? Šta si radio? Naravno, kupili smo i njemu hranu. Pazi, izbit ćeš oči svojim. Ono sam naravno stavak da se snima. Njega ćemo obi staviti. Boka, e, zovite me svi Boka. Pazi, Bokane. Pa je Bokane. Uskoro se Beni šiša, samo da ga pokažemo. Znači sad dok ima kosicu, frizuricu, Benara. Sad ćemo mu dati da jede i onda ljudi, rekaj mir! Moraš slušat, brate, sam ja gazda ili si ti? I onda ljudi, krećem da pravim čorbu i crveno meso.
Tako da to će onako biti zanimljivo, kasnije ću ja ono ići da kuliram, gledati TV, voziti bajs, prdati se, editovati klipove neke. Čekaj sad, prdit ću mu uvek preko, Mir, ne bi još, prdit ću mu preko granule, zato što granule jako, ne vodi baš toliko granule da jede, ja razumijem zašto, zato što granule svašta drpaju, ali preko granula mu ja prdim i on sad jede. Ajde be, jedi, to je to ljudi. Jedi ko deda od 15 godina, gledaj ovo. Ne diše, brat. To je to ljudi, Menara jede, tako da ja idem sad sebi spremati hranicu. I naravno oprao sam ruke, da ne bi bili neki komentari, diraš kjera pa, mazi, pa jedeš jaja. Znači, oprao sam ruke majke mi, tako da ljudi, tu su kesice, idemo sad da vidimo šta sam ja sve tu uzeo. Znači, iskreno, sad ću vam reći koliko je tačno i račun ispao. Račun je ispao oko 1800 dinara, to mu dođe nekih 15-16 evra, znači 15-16 evra sam ljudi pukao na sve ovo. Što ono, brate, nije toliko loše, mislim, ja sam pukao malo više para, ali brate, baš sam uzao svega. I Mitro će da snima ovaj serijal, znači to je jedan moj drug isto snima na YouTube-u. Ovo, većina vas ga zna, znači on će da snima ovaj serijal, tako da ne morate, razumete, da idete kod njega i da pišete, razumete, kopiraš ovo, ono. Ja iskreno sam ovo video, to jest rekla mi drugarica iz Slovenije, ovo stranci snimaju uglavnom, tako da ovaj, podržite i Mitro ovom serijalu. Samo da mu sjajim, te zvao sam ga nešto. Ej bro! E, hoćeš da ti kažem, hoćeš da rezervišemo smenje za minut. 30 dolara. 30, brate, ja gledam, brate, si bolestan. Što zoom, brate? Mimi euro. Čekaj. Znači ljudi, samo da kažem, nemojte misliti sad, verovatno ovaj uvod 15 minuta je bio ono dok sam kupao hranu, dok ono, inače mnogo užijem u vlogovima, pogotovo u ovom vlogu, tako da nemojte mi zameriti što je malo tako duži uvod ovo ono. Znači, evo ljudi, crvena hrana, ovo sve što sam uzeo od crvene hrane, iskreno da kažem, ništa da sad nisam jeo, znači van toga, tipa pre toga da sam pojel neki sandvič, ovo ono sa hlebom i to, brate, što zumira? Pa dobro, tako da ljudi, evo je crvena hrana, to je to što sam uzeo, kao što sam rekao, ovo je ispalo sve nekih 17 evra, da kažem u evrima, zato što znam da im prati iz Bosne, Hrvatske i tako dalje, Makedonije, veliki pozdrav za Makedonce. Nešto treba, javi mi se sutra. Imam svoj svet, izgubljen lutam po mapi. Što ti nije jasno, ja te molim da me shvatiš. Želim da pobedim, bitan je taj kill. Rašujemo, brate, znaš da imamo deal. Saspravljam se likom pa mi preti. Još sa AVP-om, samo čekam da izleti. Čujem glasne korake, čujem kako ide. Kalaš ili MK, ma samo da ga skinem. I kad sam bio mali, znaj da imao sam san. Da bit će borba, brate, sve od sebe ću da dam. Derem se u glas, kad skor mi je nula. Ništa nije bitno, samo bitna mi je Zula. Zula svaki dan, ja tu imam rasturam oda. Zulu svaki dan, Zula je full, brate, samo je malo slanije. Ma, cekno, pa, kidat mu po majke. Evo ga ljudi, ugreo se tiganj, tako da ću sada staviti, kao što sam rekao, samo jedno parče mesa, zato što ono, otko znam, možda ću kasnije ostaviti ovo, tako da možemo polako da stavimo meso, neko... Alo! Mimi! Jepo te, ja sam stavio jako vatru! Ljudi, znači ovo se peče, pogledaj ovo, ubija, brat. Pre, ako sam vatru stavio, smanjit ćemo, stavio sam na peticu, smanjit ćemo na četvorku, brate. Pazi, nije crveno! Pazi, ja sam ženi, ja sam rekao, dobar dan, ženo, daj mi crveno meso. Onda meni, brate, mislim, pazite, crveno meso ovako, crveno izgleda meso otprilike. Ali gledaj ovo, brate, ovo ne izgleda crveno. Ljudi, tako da bi bilo crveno, da bi ispoštovali koliko toliko večeram, ja ću sipati alive paprike, brate, pa nekine, naš! Tako da ćemo staviti malo alive paprike. Idi, brate, bilo. E, sad je već crveno. Dosta sam sipao leve paprike, tako da već sam liči na crveno meso. Evo mesance. Eto, brate. Iskopčamo, naravno, to je najbitnije što treba da vidite, to je da uradite ili iskopčate ribnu. Evo ga ljudi, napokon, daj ja malo, što se kaže, čelabrcne malo da jedem. Tu je crvena hrana, ljudi, kao što vidite, znači tu je čorba, kao što sam vam rekao, znači nisam stavljao rezance niti bilo šta, ali ono, bar ima kontam lijep ukus.
tu je beni, žute boje, tu je paprika, onda meso, ljudi, najbitnije, znači, kao što vidite, sad već liči na neko crveno meso, ja sam dosta stavio aleve paprike, jer ono, inače ne bi izgledalo kao crveno, tu je naravno, ljudi, paradajz u, u ovom pakonju, iskreno, nikad nisam jeo ovaj paradajz, uvijek sam jeo onaj real, i tu je sok od jagode, tako da, ljudi, eto, nema hleba, nema ništa, stoje malo izguljen, ali nema veze. Evo nas, ljudi, znači vloger. Ljudi, znači, krećemo prvo od čorbice, jašću čorbu, kao što sam rekao, stvarno, ali stvarno ništa nisam jao prije ovoga. Ujebem ti led. Najbolje jeste, ljudi, napolju, bukvalno, čak i, ne znam da sam ikada rekao, ali meni je 1. maj, znači, ja jedna sam čekam 1. maj, meni je 1. maj nešto najjače, ljudi, kakva nova godina, kakve gluposti, brate, 1. maj, jesti napolju roštilj, piti, zezati se s društvom, najjače, dobro, sad sam sam jedem, ali opet mi je lepo. Ma, sam zaboravio sam biber, samo je to nervio, ali dobro. Čorba kida, znači ukus čorbe je brutalno. Nekako ono, mislim, ja sam ga napravio da bude crveno, tako da ajde da vidimo, naravno daću malo i menu. Prvo da ja vidim kakav je ukus. Slano, brate, znači so psuje koliko je slano. Ali dobro, nije baš. Evo menu. Brate, koliko je slano, ja ne mogu da verujem. Nema veze, pošto ljudi, zato što mora se jesti. Ali meso kao meso, jako je lepo, mekano. Inače, ovo nije ljuta paprika, znači obična paprika, ali opor sam i naravno da neko ne priča, to svako dira. Otkad ja, ljudi, nisam ove stvari jeo. Otkad nisam ove stvari jeo. Papriku, na primjer, ne pamti kad sam jeo crveno. Beni jede meso, ubija ga. Inače, ljudi, što se tiče giveaway za ove patike, znači, dijelim ih jer idem za vikend u Sarajevo, znači, Bakantiju Fest, idem za vikend, imate karte, kucajte Bakantiju Fest, znači, bit ću na Bakantiju Festu, posle Bakantiju Festa dijelim ove patike na giveaway, sve što treba da uradite jeste da me zapratite na Instagram, možete tu raditi odmah sad, znači, simisfvs Instagram imate u opisu videa, ili kucajte na Instagram u svemu simi, pa ćemo izaći simisfvs. Za par dana ću napriti baš celokupan video o ovim patikama, tako da ono, otprilike, samo da me zapratite na Instagramu i to je to, like to video. Ulazim na YouTube, gledam ovaj šnjam. Kada si mi dođe, samo čuješ bam, bam, bam. Svaki dan je neka drama show, program kao farma. Kada nego tri paspura, niste zvezde sa ekrana. Gledam bolične likove, vidim ko će da mi naude. Nikako biti niste, ganjam zvezdu sa haube. Ja snimam jašću tortilju i kao što vidite, ljudi, ona je, moram da pokažem, brate, ona je, ajde kažem, crvene, narandžaste, ali više crvena, zato što je ljuta paprika, zase na kamere možda loši vidi. Tako da, ljudi, ja sad chilliram, igram malo pifice, tu je i novi joystick, pogledajte kako je dobar. Tako da, tu je naravno sok, ne pijem vodu, znači pijem samo ovaj sok od jagode. I to je to, ljudi, kasnije ću otići baš sam doradim da vidim možda nešto drugo da uzem. Pošto tu su mi ostali još jabuke i kobasica, ona, ne znam da ću jesti kobasicu, to mi nešto mi se ne ide. Ali imam ih tu. Bel, možda bel, bel, dodaj. To je to, bel! This is the home team lineup. In goal is Lukas Borutski. Bale! Bale, you're delirious! And should the goalkeeper makes the save. And marking as tightly as they can. Inače, ja sam, ljudi, ovi bili u dresovima. Right back again from his teammate. Nice, nice. That confidence that teams at the top so often show. Trying to steer it through. Idem, ljudi, po sladoled, to jest idem prvo kako se zove do pošte, doplatim autoškolu i onda, ljudi, idem po crveni sladoled ili ću pre toga morati nešto opasno da jedem, zašto sam baš gladan, a moram uzeti nešto crveno, možda neko crveno meso opet, tako da vidjet ćemo. Evo, gudrić. Tako da, idem sad prvo do pošte, doplatim to, pa se čujemo. Evo to. Dobar dan, samo mi ima sladno, e, ima, dobro je. Treba mi neki. Mm-hmm.
Treba mi neka jagoda, nešto. Šta ima od jagode? Intenzivizancije. Hoću čisto. A ovo? Koje? Ne. Jo, bla, bla, može, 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 bla, bla. Najveće. Osmuci, ali imaš mladoga Luka. Molim. Ala ću pasti, ala ću pasti, alo, alo, alo. Igac ovde. Dobre. Sad ćemo vama negde zabosti da pojedem sladoled. Mok sam dole. Evo ljudi, znači došao sam vamo među neke šume, među neke krave, ovo ono, čisto da cefnem sladoled, jer glupo mi sad idem kući pa sladoled, hoću malo više scena, malo da idemo, da se prdamo. Onako roze, ali dobro, nema drugi crvene, mislim ajde da kažemo da je ove crvene. Tako da ljudi, ovo mi je bukvalno prvi sladoled u životu, šta je u životu bre? Ovo mi je prvi sladoled ove godine, iskreno više volim, gotovim više one sladolede, kornet, ovo ono, a utopilo se. Ali ljudi, pazite ovako, vamo su krave. Ja jedem sladoled. Šta sam teo da vam kažem dok sad malo jedem sladoled ovo ono? Teo sam ljudi da vam kažem da želim da vratim vlogove gde sam išao na bazen sa drugom, sećam se, išli smo ujutru, gde sam, kako se zove, išao na tenis, bukvalno ono pravi tenis, igrali, sprdali se. Evo ih krave, nadam se da ih vidite. Da li sladoled, majke? Evo sladoled tu. Puh! Mnogo je leden. Tako da ljudi, eto, nadam se da ćete sve više uživati u vlogovima. Ovdje ima par ikerova, možda me neki napadne, valjda neće, znači tamo su krave. Tako da ljudi, sad ću ići kući, znači pojedem sladoled, provozam se. I ljudi, moja posljednja hrana, to jest večera, jeste kulen, inače sve, jogurt, voćni i, dobro, kečap. Jedino je kečap bio u frižideru, ova dva mi je bilo u sobi onoj tamo. Tako da ljudi, ja sam baš gladan, sad sam bio malo na kompu, sprdo slušao muziku, nešto, prebacio neke fajlove. Tako da ljudi, sad ćemo kulen, znači kulen je crvene, ovdje mi neka napiše kulen narandžast. Crven je, brate, pusti me. Tako da bez hleba naravno jedem. Evo ga vam se otvara. Nije bio frižider, to je malo loše, ali... Brate, što je dobar. Obožavam kulen. Znači kulen, naravno, možemo malo jesti bez hleba. To je kečap, naravno crveni, nemojte nekom kože da udaruče za kečap. Sprdali se. Okej. To je to, brate. Evo, pogledajte ljudi ovo lepoto. Ubija. Inače, blagi kečap, ne volim blagi, volim više ljuti, a like. Brate, koliko je dobro. A to gledaj, šta će mi fajta? Tu je voćni jogurt čisto sprdje, možda ću ga kasnije popiti. Da bude malo čivirno. Znate koliko je ovo dobro, inače kao da sam imao ovdje neku živu, brate, šta je ovo? Možete se neko pitati kako jedneš tako pet od jednog kulena, mnogo sam glavan ljudi za to. Evo, počnem jedan ceo red. Jedan ceo red. Vidješ ljudi, sad je 8 sati uveče, znači ja snimam cijel dan vlog, znači od 10 ujutru. I leću oko, kad izedite moj vlog, oko 10 uveče ću ja leći da spavam, pošto sam mnogo umoran, mnogo mi spavam. Tamo luj torba, uve se pravi, ne sila si sa fosa belede. Bele, bele, pomaj se belede. U ljudi, šta da kažem posle cijelog dana snimanja, znači ljudi, počeo sam od 10 ujutro da snimam ovaj vlog, inače, da vam kažem, ja sam bukvalno legao oko 5 ujutru i spavao sam nekih 3-4 sata. Previše sam bio umoran, previše, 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 baš mi se spavalo, u fazonu sam bio, ma šta klip, snimit ću ga sutra, ali sam ono malo više odlučio, malo razmislio, ma rekao i ustajem bre, snimam i to je to. Ljudi, znači, proveo sam 24 sata, to jest ne baš 24 sata, ali ajde da kažem, ceo dan da sam jeo samo crvene stvari, pa da, crvenu hranu, bolje rečeno. Znači, čorba, meso, ovo, ono, zezancije, sladole, ne znam, kobasice, vamo tamo. Za posljednju stvar, da kažem desert, ću piti voćni jogurt od jagode, znači po meni najjača stvar, mislim najlepši mi je od jagode.
Tako da ljudi, ja ću naravno ovo piti vjerovatno dok bude meditovo, zato što sad je već oko 9 sati, pola 9, tako da ljudi, ja ću editovati bar ovaj klip jedno 2 sata. Ostavite komentar da nastavimo ovo, da snimam 24 sata sa hranama. Idem za Sarajevo za vikend na BTF, vidimo se tamo, vi Sarajevi iz Bosne. A sljedeće nedelje nastavljamo s ovim kontentom. To je to ljudi, volim vas, šta vam kažem, veliki pozdrav za vas. Znači, uživo sam prosto u ovome vlogu, znači ovo mi dugo nisam ovako uživo u nekom vlogu, eto, to da kažem. To je to, vidimo se do sljedećeg klipa, imate veliki pozdrav svima, šta se ljudi kaže za kraj, foto.